Bolje. Izvinite, mogu da vas pitam nešto? Dok dajete baš intervju. Ne. Kaži. Vaš otac je bacao moj otac, Topolske, da, to Major Rozne, to je tačno. Ne, moj, ja sam razgovarala sa domaćinima u Topoli, tužite me ako nije tačno. Moj otac je bio na Golom otoku. Baš posle toga. Ne, moj otac ali je 1944. Jedan, bacao dečake srpske u bunare. Ne, gospođo, razgovarala sam sa svedocima. Sklonite se odavno. Moj otac je jedan čar. Vaš otac. I očevi mnogih ovde, trujete omladinu ovu. Znači sve žrtve postoje sem srpske žrtve. 200.000 kostiju u ovoj zemlji, u ovom gradu postoji, jeste gospođo, neotkopanih i neopojanih grobnica.